Srpska asocijacija je svuda, rekao bih, gde se pokušava se afirmiše dobro. Vi ste doneli deci koja su organizovala preko Crvena krsta ovu akciju i sigurno da je ovo dobar primjer. Ne znam da li će još neko setiti osim vas. Pa da vam kažem nešto, možda je naša greška ili možda i kod vas u medijima, kasno smo saznali za ovu akciju, možda je kasno rečeno, možda smo mi kasno čuli, nema veze, ali smo pričali nekoliko dana. Smatramo da je povod izuzetno dobar i šteta je što nema još ovih akcija, ne samo od strane ove dece koje mislim da je ideja predivna, nego i od nekih drugih organizacija, udruženja građana. Svi znamo na prostoru i na području Pirota i regiona koliko deluju. Mi smo dali neki naš skroman doprinos, znamo da to nije mnogo, znamo da neće pomoći svima, ali eto, to je od nas, znači od jednog lepog društva koje je u povoju udruženja građana koje se zove Jerme život, koji inače hoće da zaštiti korito i dolinu reke Jerme, i mislim da će to biti prava priča za nekih par meseci. O tome ćemo. Naravno, o tome ćemo kasnije, a ovo znači svaka čast ovoj deci. Nadam se da će akcija biti uspješna.